Pa osjećaj je jako lepo zato što je bilo pred domaćom publikom i pogotovo zato što je ovo moja posljednja godina u mlađim seniorima. Ima tu dosta da kažem značaj u ovoj medalji i čak mogu da kažem da mi je ovo prva trka u jednosedu, iako sam 5 godina u mlađim seniorima, prva je trka u jednosedu i drago mi je što sam pred domaćom publikom, kažem, još jednom pobedio. Mnogo mi je drago zbog te medalje. A što se tiče same trke, zadovoljan sam kako je sve prošlo i mislim da sam mogao možda malo bolje, ali zbog vetra i zbog talasa nije ispala najbolja moja trka, ali sam prezadovoljan jer naravno biti prvi i da ne bude zadovoljan bilo bi nezahvalno. Pa tu očekujem da da pokažem isto bar koliko je ovdje što se tiče kvaliteta trke, jer sam dosta kvalitetno odveslao, a mislim da ako ne napravim nijednu grešku tamo da mi medalja, da mi medalja neće uopšte izostati. Naravno, ovo mi je jedna samo stepenica prema tome i znak da dobro treniram, da dobro radim. Posle onih svetskih kupova i 2 četvrta mesta, mislim da je ovo neka lepa nagrada za mene i za moj trud.